Dobar vam dan. Evo vas na kanalu Bakine kuhinje. Dobro došli. Danas pravimo jednu poslasticu za Diku i za sve vas. Za sve vas mlade koji to smete, to je jedna divna baklava sa plazmom i belom čokoladom. Kako je to dobro, čoveče. Znači, bit će vam potrebna plazma oko 200 grama, 100 grama mlevenih oraha, 100 grama čokolade, 2 jaja, zatim kore i bit će potreban preliv, šećer, limun, vanila, već ovaj, koliko želite i kako želite. Idemo začasto mutiti jaja, spojiti i uključiti rendu odmah na 200 stepeni i to ćemo ispeći. Pre nego što krenemo da radimo, napravimo ovaj taj preliv, znači 300 g šećera ćemo preliti sa 100 ml vode i staviti da se kuva. To će kuvati jedno 5 minuta. Pa ćemo skloniti. Da nam se to prohladi, prelićemo je, znači hladan preliv na vruću baklavu. Nadam se da sam sa sve lepo rekla, da ste me razumeli. Idemo ovo napraviti. Umutili smo bilanca i sad ćemo dodati žumance. Sad ćemo to fino izmiješati. Jako dobra baklavica. Ovo ćemo isto izmiješati. Evo, dodat ćemo sad jaja. I dodajemo rastopljenu belu čokoladu. Ako niste probali ovu ovakvu baklavu, obavezno da probate. Obavezno. Fantastičnog je ukusa. Poprskati ulje. I sad ćemo je istići na rolnici koliko želimo približno jednaki.
Evo s ovim snimkom završavamo današnji recept. To je ta zaista najtraženija je i najvoljenija poslastica u svetu, to je baklava. Pravi se na razne načine. Svi je obožavaju, sladokusci naročito. Deca, ovoga puta sa plazmom i belom čokoladom. Nadam se da vam se recept dopao. Da ćete probati, a trebate probati ako ovo niste probali, zaista je vrhunska. Deka će se baš sladiti, a nadam se i svi vi koji volite baklave. Pogledajte. Lepota Božja. Čekam vas sutra ujutru ponovo u 6.30, dotle molimo ti se Bože podarenom da budemo stavno zdravi. Da budemo zdravi. Sve teškoće ćemo nekako prebroditi. Živ čovjek sve izdrži. Prijavite se ako smo zaslužni, družite se, napišite neki komentar. Hvala vam puno za divne komentare. I lajkujte. Ljubi vas vaša bajka. Duše bakine drage. Prelepo. Morate priznati da je zaista prelepo. Ukus je neopisivo dobar. Hvala.